dan, dragi gledaoci. Pred nama je još jedna nedelja, što znači da je ovo idealan trenutak da pogledate sve priloge koje ste možda slučajno propustili u toku radne nedelje. Moje ime je Lana, a mi krećemo odmah. Ne mogu više da zaspim. Koliko si se dugo spremala za ovaj? Spremala sam se jedno pola sata. Možemo malo da vidimo. Kosa je kriva. Neki kažu za rođendan, Sandra je došla gola. Nije, evo imam triko ispod. Čekaj Sandra, da te pitam, kako će Maja Marinković da reaguje zato što vam je frizer isti? Pa šta ću mi ja stvarno? Koga više plaća? Ja. Oni što imaju više para. Šalim se. Oni što pričaju koliko šta košta, to su mizerni ljudi. Ja sam to milion puta rekla. Ja sam Maju i zvala malo pre baš od njega da mu kažemo, da je kažem da dođe, jer ja zaista nemam zlu krv, tako da to Janjuš i te gluposti, to ne postoji. Ja ne živim u realitiju, ne znam ko je došao, ako dođe, dobro došao. Čekaj, ako dođe Janjuš i ona, to skandal ona je. Da dođu, što da leči tako se smuvaju. I ako se smuva, ja ću im pevati na svadbi džalda. Da li ćeš biti ljubomorna? Nikada, ja nisam ljubomorna. Ja sam vrlo zadovoljna. Da li Sandra je sada zauzeta? Da li imaš dečka? Nemam. Zašto? Toliko lepa devojka. U svakom gradu imam po jednog, dočeka me i isprati me i to je to dovoljno. Što to znači? To znači da trenutno ozbiljnu vezu nemam. Kad budem imala, ja ću da vas obavestim. Do udaje još uvek neće doći. A inače sad sam spremila album, jako me veliki posao čeka, non stop sam na putu. Milan mi je menadžer. Milan Krupež, Cindy mi je menadžer PR i to su ljudi oko mene koji su tu sve vreme i Miloš koji se sarađivao iz ministarke, on nam je pomoćnik, tako da to je moja neka standardna ekipa sa kojom ću sarađivati i htela sam sa Lekom i sa ostalima, međutim nisu nam se ukrstili putevi i to je to, jednostavno meni zvoni telefon, oni koji treba da se javi, javljaju se, posla imamo, hvala Bogu, snimila sam se album, zato ste ovde, došla sam da promovišem ovo i da proslavim svoj 30. rođendan, ovo mi je bio jedan veliki san. Ja bih sada da pozovem moje roditelje koji su zaslužni za sve ovo, to su... Dobro veče. Ovo je mala Mira, ovo je tata Zora. Pa... Ko ti je pomogao ovde najviše? Meni sad mi dostaje samo brat koji je jedna velika podrška svemu ovome. Pet godina. Kako je Sandra bilo dete? Jako je bilo. Sandra, hiperaktivno. Da li ste nekad imali probleme u školi zbog nje? Ne. Da li je bežala u školi? Ne. Bila sam odličan đak, diplomirani sam ekonomista. Držala sam salon za nokte, trenirala sam atletiku, vozila bajs. Onako sam bila hiperaktivna, bavila se setnom muzikom, držala sam salon, non stop sam radila i 15 godina, evo 15 godina kako se bavim ovom muzikom i zasluži su moji ljudi. Koji su ti savjet dali kad je ulazila u zadrugu? Savjet kad je ulazila u zadrugu da ne ulazi. Odmah da vam kažem kao roditelj, nisam bila za to. Možda je pomogla ta korona što je se tad to izdešavalo, pa eto da bi to zbog svoje karijere uspela dalje i šta ja znam. Kako ste gledali na njen sukob sa Majom Marinkom? Vam bilo teško? To ja ne smatram to sukobom uopće. Bilo im je teško samo kada sam polomila nogu. Kada su videli to pa što... A ne, tu nema zle krvi. Ja mislim da ona nikoga ne mrzi, ni da nju ko mrzi. Mislim da ne treba da se mrze. To je jedna igra i to je sad. Neka snime neki duet pa... A da li si galantna kao Maja? Maja je pričala kako izdržava muškarce, kako je financirala Janju. Ja ne izdržavam muškarce, ja jesam džek veliki za svoje drugare. Volim da platim, volim da uživam u svemu tome, ali iskreno vam kažem, muškarac je taj koji treba sve da plati. Ti si izdala album i napravila totalni bum. Hvala puno. Hvala, mislim da nisam svesna još da. Da li si ti svesna da se tvoje tri pesme nalaze na trendingu? To prvo, drugo... Prvo, drugo i treće, da. O tome, valjda kako razmišljaš, tako ti i bude. O tome smo maštali da budu 1, 2, 3 i to nam se i desilo, tako da, eto, baš sam svesna. Kaži mi, ti nisi toliko najavljivala album, ali skroz je napravio kolaps. Kaži mi, koliko si radila u stvari na ovom albumu? E, moram da kažem da me moj tim jako iskritikovao, ovo prelepo zvuči. Moram da kažem da me tim jako iskritikovao, zato što sam album najavila na storiju. To album je posle danas. Ali, uprkos tome, pesme su uradile svoje i to je ono najbitnije. Radili smo na albumu
jako vredno. Više Jugoslavije i šire. Ja sam nekako zašla van granica bivše Jugoslavije. To mi je mnogo drago jer mi smo ovdje negde, kako da kažem, osuđeni figurativno rečeno. Osuđeni da živimo jedni sa drugima. Moramo da krenemo napred. Ne možemo više gledati u nas. To ti je kao kad se zaljubiš. Kao zašto si zaljubljena u polju. Ne znam. Posle albuma, je li ima nešto dalje? Uvijek ima dalje. Uvijek ima dalje. Čekam malo da se ovo sve slegne pa ćemo vidjeti šta ćemo. Matića, sviđa mi se i Sekin album, sviđa mi se i Milicin album, sve su to jako kvalitetni album. Znači, stvarno, valjda se i vremenom standardi podižu i na svačem albumu se čuje kvalitet, ipak su to imena koje dugo postoje. Sekin i Saša, Milicin malo je mlađa, ali i ona stvarno dugo radi i dugo postoji. Tako da, stvarno se čuje jedan kvalitet, jedan rad i ja sam oduševljena. Hvala vam. Da li su ovaj 90-ih stradali najviše muzičari, pošto se serija generalno govori o 90-ih? Pa ne znam što bi stradali. 90-ih... Ne mislim stradali i stradali u... Pa 90-ih godina je nastalo mnogo toga što je danas najbolje u našoj muzici. Ne samo ovdje, nego na prostoru Balkana. Istina. Sam. Tako da ne znam šta je da što je neko stradao, ne niko stradao. Zbog čega se najviše i muzičari vežu za kriminal tokom tih 90-ih? A vidi, znaš šta, zbog čega se najviše muzičari, najveća zvezda Amerike je vezana... Jesu li bili primorani ili... Najveća zvezda Amerike, Frank Sinatra je vezan za kriminal i mnogi oni, i mi ni ne znamo, ja sam znam neki priča drugih, da su taj neki spoj, mislim, to je taj neki noćni život tog nekog jet seta, kod nas po znacima navoda, naravno, svetskog, jer gde su ljudi koji žive takav život ustreljali jedni na druge, između ostalog je to i svet kriminala, jer to su ljudi koji tako žive. Svakako da sam upoznao mnogo više kriminala, sam rekao kusto sa muzeja, jer ne zato što je to Srbija ili Jugoslavija, bivša, ili ne znam ja šta, nego zašto je to tako svoj u svetu. A koliko će verodostojno biti predstavljeno to vreme? Pa, najverodostojnije što može, jer meni, nama je taž. To je najveća želja bila da sve to uradimo, da bude jako verodostojno, ali ima dosta se pojavlja poslednjih godina tih nekih serija, filmova, koje negde nešto pokazuju kako jeste, a nešto je, boga mi, kako nije, i ima dosta ulepšavanja ili čak i uružnjavanja, jel? Ako mogu tako da kažem. A mi ćemo da pokušamo to da zaista stavimo na neki, onako, poprilično realan nivo. A da li postoji neki deo koji ste namjerno izbjegli? Pa ako me to pitaš, ako ja kažem da postoji, sigurno ti reći koji je deo. Pošto onda ga ne bi izbjegao, jel da bi ti rekao. Postoji. Da li postoje neki aspekti? Ali nemoj da je pitaš koji. Kad smo već u tom periodu 90 i tako dalje, da li postoje neke scene nasilja? Verovatno će biti, ali u jednoj meri koja je primjerena za ekrane. A šta misliš, da li je bolje igrati tebe nekom ko nije toliko viđen do sada Pa to nije tako, to je prvo, kad smo počeli pričamo uopšte o toj priči, da se pojavi neka priča o meni kao nešto, jer da se ja pojavljam tu uopšte kao lik, moj lik, jel? Ja sam bio na stanovištu da to zaista treba bude neki glumac koji je možda nije toliko sad ono u žiži, jel? Jer sam ja i dalje u žiži, znaš, pa onda je poenta priče kad su takve neke serije, filmove koje će biti vratno zaista gledano. To je jasno po dan. Zašto bi ne bi? Ja sam nešto razmišljao onako, pokušao da objasnim to, onako da iskarikiram. Da ljudi, posle ne znam koliko epizoda, na ulici kada sretu tog glumca, da kaže onog Aca Lukasa, a ne onog taj glumac. Znaš, poenta priče
da se ljudi srode s tim, da bi to imalo neko smisla. Ova noć nema kraja, a noću tebe sanjam i samo čekam da dođeš mi. Srećan rođendan pre svega. Kaži nam, je li sve spremno unutra? Jeste sve spremno, još od sinoć dekoracija je tu, muzičari su stigli. Treba i šako da stigne svakog trenutka, tako da ga čekam. Bože, neko da se gledam. Da li ćemo imati mogućnosti da snimimo sve dekoracije, sve što ste spremili za rođendan, makar za gledalce? Ja bih voljela stvarno da vas pustim unutra, ali to su moji prijatelji, familija, neki ljudi koji ne žele da se fotografišu, da izlaze u medije, ja poštujem njihovu odluku i samo iz tog razloga. Ne snimamo ljude, nego snimamo tvoju rođendan, snimamo ljude. Stvarno, ja vi onda stavite ovako sve tačkice na te ljude. Pa izgledavat ljude. Da. Naravno će da vidi šta ste spremni. Šta ti je nešto ljudi smo žele za rođendan? Meni nije rođendan tek posle 12. Tako da čekam da mi šta će da mi poželi, ali ja već znam sve što on misli i koliko me voli, tako da mi nije bitno da on sada to zna. A šta bi ti poželjela samo iz sebe? Samo zdravlje, ništa više. Kaže mi nečija čestitka koja te onako oduševila. Pa sve su mi dragi, posebne su. Nemoj sad kažem, je, ovo mi je, ne znam, sve su mi dragi, to su moji prijatelji. Evo kako je program, ovoj prijatelji, mama, tetka, braća, sestra. Da li je nečija nedostajala? Pa nedostaje moja Sara, to sam već rekla, moja drugarica. Nedostaje mi i prošle godine nije bila tu. Kaži mi, a koji je poklon te onako oduševio? Joj, svi pokloni! Ja volim stvarno pokloni, volim da poklenjam. Ali jedan je onako, baš makar mu greška naravno. On mi je najdraži i najlepši. Ali sad znači da sutra vrlo. Koga ćemo moći da vidimo iz realitije večeras? Luna Marko, Bora, Zorica Marković i to je to. Nikolić. Da li pratiš Zadrugu sada? Ne, slabo. Baš slabo. A da nemaš nekog favorita? Ne. Nekog koji je tvoj prijatelj, ajde sada? Pa malo to radi, kažeš jedno što ono tamo, ali nema sad favorita. Niko mi nije ostavio jako to srdo ovdje do mene. Da li misliš da će ti David čestitati rođendan? Ne, David, ja nemam nikad odnos, tako da neće mi čestitati rođendan. I ja njemu ne čestitam rođendan. Da li razmišljaš da se rodiš? Te sudom? Da. Pa ne znam. Da li ti imaš jedan rođendanski želje da se otvoriš odgledne kao majka? To bih voljela stvarno, ko ne želi da bude mama, to je nešto najljepše na svijetu, bar ja tako mislim, možda za nekoga nije, ali za mene jeste. I kada bi se to desilo, ja bih bila presrećna. Koja je greška koju ne bi želela da tvoje dijete pomoći? Greška? Pa svoje dijete nikada. Ušao u Zadrugu, da. Svoje dijete nikada ne bih volao da si ja vam smolira. Ne, to je baš ono... A da li tvom dječku smetaš? Smeta. Pa ne volim to, jednostavno dječko nije iz ovog sveta i ne sviđa mu se. Kako uspevaš da ga sakriješ? Dok se on sam krije, ne moram ja ništa da radim, on se sam krije. Tu je sa mojim prijateljima, sa mojom mamom, dječkom, braćom. Upoznali su ga s njima? Naravno, još tako, ne sada. Koga osvojio? Pa, verovatno od mene jer je muškarac. Pa pričaj. Ne, majke, ja sam skupio hrabrosti da pitam za dalje nešto. Znaš, tipa kafu, slovo. Kako si je osvojio? On me i dalje osvojio. Pričao glupost, i dan danas pričam glupost, samo da se smije. Eto. Slažem se, da. I dan danas me zasmejava. Slažem, mene slažem ja njim. I dan danas me zasmejava i dan danas je super, za sada je sve lepo. Kako provodite slobodno vreme, s obzirom da oboje radite puno? Danas smo otišli da šetamo. Imali smo peh. Da, Kao nećemo više šetiti, jel? On je tamo hteo da izusti, pa bio nam je prelep dan. I ovaj... Da pogledam koliko je, jel, sati. Nema telefona. Izgubio telefon. Ali ne, Maras. A možda ga i naćiš? Pa prijavili smo odmah u policiju, ali mislim da to... Uglavnom,
šetamo. Uglavnom. Kako si ga smirila? Ja njega. Da, da. To su njega danas pitali kako on mene smirio. A više si ti bila? Evo, u kom smislu misliš? Ne, nego za ovo danas, za telefon. A misliš za telefon? A, pa... Ona je mene smirila. Zagrljem, poljubce. Ona je mene smirivala u... Bio je moment gde je bukao, naravno, da mu nije bilo sve jedno, jer tu mu je sve, tako da, smirio si. A kažite mi, koliko mi je teško s obzirom da je sad vaša veza ovako javna? Preteško je, mogu ti reći slobodno, zato što nam je bilo prelepo i mnogo lepše dok smo se krili, dok je bilo... Ne kažem da nam je sada loše, samo je malo veći pritisak na nas. Mislili smo da će nam biti okej. Kad se znaju, reko makar da odemo neđe javno da popijemo kafu, još gore. Ali dobro. Da, dešava se svašta, ali dobro. Ne gledamo ljude okolo i to je to. Važno da se mi volimo, da se poštujemo. Ali smeta sad kad se ne pojaviš, ti se mi negde, ono sa tobom odmah kreći. Pa eto i to, odmah kreći pitanje, gdje ti sad, gdje ti Aleksandra, ne znam. Ona je bila narođena što ja nisam mogla da stignem iz Crne Gore. E, jeste još, jeste zahladnili, jeste. Samo da ti nešto razboje, Bog. Nemoj ti tako, kad je vidiš sam, reci, je li istina da je otišao? Reci to, svakoj novoj ostaćeš do životno moj. Za koliko vremena si pred beogradskom publikom? Epa! Sad ću ti kažem, posle 6 mjeseci. Dobro, pola godine. Pola godine se nisi prošao sa našom publikom? Nisam. Pa je li uzbuđenje večer? Ja pričam i svoj ekipi generalno, ja jako imam veliki problem kad treba da gostujem u Beogradu. Znaš, nigde mi nije problem, skoro sam računao, preko 700 nastupa sam imao u životu. Ali kao dalje, zašto je Beograd moj? Zato što mislim da tu kao baš treba da dam sve od sebe i postoji nešto što me drma. Eto, to je to. Na to neka pozitivna trema. Ne znam kako to da se ono, čak sam trajao, nije ni trema, ja nemam u sebi to da treperi, ali kao neki strah i želja da to ispadne što bolje. Pa ne mogu da ti kažem da neće ispati bolje zato što mi već sad puno, a ti još nisi ni izašao na binu. Strava, znam, rekli su mi, baš mi je drago, iskreno. Kaži mi sada što se dešava, ako što ti generalno kažeš da ti u studio ne ulaziš tek tako. Ne ulazim, da. Nešto dođe. Jel došlo to nešto? Pa evo, skoro mi je bilo ovo sa Rastom, što mi je bio kao najdrži projekat. Radili smo nešto za našu dušu. I sad sam uradio jedan makedonsko-srpski, balkanski duet, ne mogu da kažem da sam ja kao neko ko prezentuje samo domaću muziku. Ne znam, imam ja još nešto u studiju, ali kao evo sad mi je period da ne ulazim toliko u studiju. Što ne znači da ja neću u nekom narednom periodu da provodim vreme. Pesma ona je nešto što je uzela Marka Bukonova. Da, nešto totalno drugačije i nešto... Sam baš rekao Rasti ono i kad smo radili, kao to je muzika, to mi zaslužujemo posle 15 godina druženja, karijere, prijateljstva, kako god. Tako da, nešto totalno drugačije od nas. Kaži mi, što ti je bila inspiracija? Što se desilo pa je krenula ta pesma? Ta pesma se radila mesecima, pritom Raste, trebali smo to da snimimo još u januaru, ali Rasta nije mogao, kao što znate, tako dalje. Pa ne znam, desila se neka magija u studiju, ono mi to tako volimo da kažem. Nije ništa što kao da me povuklo, kao i ja od tome inspirisalo. Jednostavno neka magija, neki ritam, nešto novo, nešto drugačije. I to što 15 godina se znamo i što sam jednostavno to želeo. Postoji još jedna osoba s kojom to toliko želim, ali smo uradili pre 5 godina duet. Tako da, ja se nadam se to desiti, ja sam završio svojom karijerom što tiče nekih svojih kao zvezda i želja i tako dalje. Moram da ti pitam, da svi znamo, onako negde se s početka sećamo te muzike da ste bili ti, Relja, Rasta i tako dalje. Pa kad se nađete u studiju, svi zajedno, jel prepričavate anegdote s početka? Gde smo bili tada, gde smo sada? Pa više pravimo retrospektivu pesama, znaš. Evo, ja sam baš skoro sa Koronom i Rimskim na aerodromu 6 sati čekao avion. I s Koronom sam uradio duet pre jedno 12-13 godina. Imali smo totalno celu retrospektivu od svih ljudi koje smo slušali, gde su ti ljudi sada, do nas, šta smo sanjali,
šta smo mislili da ćemo biti, gde su nas putevi odveli, gde su putevi odveli ljudi oko nas. Tako da u suštini to je uglavnom retrospektiva ne samo naših pesama, nego pesama svih nekih ljudi koje smo mi slušali, kolega u tom trenutku do... Jebi ga, emotivno je to. Zaista i obožavam svoju publiku i jednostavno idem time da se dajem celim bićem i tako mi je uzvraćeno i svih ovih godina je bilo tako i zaista sam jako ponosna na svoju publiku i bilo koji grad na Balkanu ili u Evropi ili uvek je posećeno i ja sam jako srećena, stvarno sam prezadovoljna, imam najbolju publiku. Da li si se udala? Nisam. Za potrebe spota jesam. Za potrebe spota. Šta je da. To bilo? Da je cijela pop se digla. Ako svega toga mogu da zavisim samo koliko ti puta zvoni na telefon. Jeste. Od svega. Šta se stvari desilo? Pa čak su mi i prijatelji ono, pisali, čestitali neki. Poznanici čak, pogotovo žene, kao se se stvarno udala, šta je to? A ne znam, to je bila ideja Harisa Dubice, jer je on režiser spota, tako da je to bila njegova ideja da se ja tagujem da sam u Banja Luci. Doduše, meni to, ne bi to meni palo na pamet, ali bilo mi jako interesantna ta ideja da ja objavim, pošto me novinari toliko dugo već zezaju za tu Banja Luku i morala sam ja malo njih da zezam. Nisam, zaista. Mi se ne čujemo. Jednostavno, mediji su napravili nama, eto, takvu reklamu, nama je super. Po pitanju spota, spot će izaći već je pri kraju. Ja mislim da samo treba coloring da se uradi i spot će biti gotov u nedelju. Znači, za 3 dana je gotov spot, a pustit ćemo ga možda u sredu. Pesma i spot zajedno, da. To je duet. Duetska pesma sa Aleksandrom Matrix. Moram da te pitam, samo, kada ti bio osjećaj kad si bio u Zagreci, kad je se to tako bilo? Aha. Kako ti bio? Svi me to pitaju. Ja kažem, ništa specijalno, stvarno, mislim. Možda zato što sam ja već ono, i prošla brak i sve to znam. Mada do duše stvarno nikad nisam nosila venčanicu, nisam se udavala, nisam se venčavala. Venčavala sam se samo u opštini i to je to. Pred Bogom nisam, što se i videlo verovatno. Tako se i završilo. Tako da savjetujem sve mlade bračne parove da se venčaju u crkvi. Mislim da je to ipak onako od Boga. Dragi gledalci, stigli smo do samog kraja današnjeg druženja. Ekipa WhatsAppa ide vredno da radi na novim prilozima samo za vas. Zato se gledamo već u ponedeljak, a vi do tada ostanite uz Red televiziju, slušajte Red radio i naravno čitajte Red portal. Prijatno!